Nije slučajno da smo baš danas zakazali našu prvu radnu sednicu Saveta za rodnu ravnopravnost grada Pirota i da vas podsjetim na prošloj sednici 29. oktobra, na toj skupštinskoj sednici imenovani su članovi Saveta za rodnu ravnopravnost, ukupno je 15 članova, od toga 9 je članica, a 6 članova. Novi zakon o rodnoj ravnopravnosti koji je usvojen maja meseca ove godine nas obavezuje da formiramo ova tela za rodnu ravnopravnost, sem komisije za rodnu ravnopravnost koju čine odbornici, tu je i savet, a članovi saveta su imenovana, postavljena lica iz ustanove, organizacija, udruženja, svi oni kojima je zajedničko pitanje rodna ravnopravnost. Mi ćemo na ovoj sednici imati nekoliko tačaka dnevnog reda. Prva tačka je imenovanje rukovodstva saveta, predsednika, potpredsednika i sekretara saveta. Druga tačka dnevnog reda će biti usvajanje poslovnika o radu naše unutarnje organizacije, kako ćemo da radimo. Treća tačka, takođe je vrlo bitna, to je donošenje, odnosno usvajanje predloga odluke o izradi lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost za period od 2022. do 2025. I poslednja tačka dnevnog reda je upravo posvećena obeležavanju Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama 25. novembar i tu ćemo od zaposlenih iz Centra za socijalni rad da čujemo kakva su neka naša iskustva o ovom problemu, kakva je zakonska regulativa, a naravno naš će cilj biti da kao savet pre svega između ostalog time što ćemo se truditi da taj rodni jaz negde prevazilazimo što bolje, da primenjujemo sve one politike i zakona i strategija, između ostalog znači i prevencija i suzbijanje nasilja nad ženama.